Dobar dan, izvolite. Mene su poslali iz Dentelija. Iz Dentelija? Odobreno. Kako mislite odobreno? Odobreno, iz Dentelija ste. A jamci? Pa što će vam jamac? Pa ko će mi vraćat kredit? Slušajte mi to, a morate mi to ispuniti i ovo ste mi. Kako govorite? Dobar dan vam. Ja sam preko aplikacije. Može slobodno Hvala izvolite. lijepa. Šta je ovo? Pa preko aplikacije. Pa je, nabaći ja to aplikaciju, šta? Možete gospodine i naručite se, imat ćete svoj termin. Znate kakva su djeca kod zubara. Šta voliš gledat na YouTube? A šta nam dijete dozvoljava? Da. Često, neki dan sam bio na pregled kod doktorice Martine i kaže ona, super ste zubi, samo ćemo izvaditi ova dva. U mom rodnom gradu, s time mi je bilo lakše da nekako sudjelujem u tom. Zrno soli? Zrno soli, ko časti u zrna soli, ko časti? Joj, gospodine, ne časte vas, časte mene. Ali ako želite, možete samo. Ha, može, ja sam u Dentelija, da nisam džaba dolazio.